kozje uši. Bio jedan car koji se zvao Trojan. U toga cara bile su uši kozije, pa je redom zvao berbere da ga briju. Ali kako je koji išao, nije se natrag vraćao, jer kako bi ga koji obrijao, car Trojan bi ga zapitao šta je video na njemu, a berberin bi odgovorio da je video kozije uši. Onda bi ga car Trojan odmah posekao. Tako dođe red na jednog berberina, ali se ovaj učini bolestan pa pošlje svog momka. Kad ovaj izađe pred cara, zapita ga car što nije majstor došao, on odgovori da je bolestan. Onda car Trojan sede, te ga momak obrije. Momak, brijući cara, opazi da su u njega kozije uši, ali kad ga Trojan zapita šta je u njega video, on odgovori da nije video ništa. Onda mu car da 12 dukata i reče mu da od sad uvek dolazi on da ga brije. Kad momak otide kući, zapita ga majstor kako je u cara, a on mu odgovori da je dobro i da mu je car kazao da ga svakda on brije i pokaže mu 12 dukata što je od cara dobio. Ali mu ne kaže da je u cara video kozije uši. Od to doba ovaj momak jednako išao i Trojana brijao i za svako brijanje dobijao po 12 dukata i nije nikome kazivao da car ima kozije uši. Ali ga najposle stane mučiti i gristi gde ne sme nikome da kaže, te se počne gubiti i venuti. Majstor to opazi pa ga stane pitati šta mu je, a on mu na mnogo zapitkivanje najposle odgovori da ima nešto na srcu, ali ne sme nikome kazati, a da mi je veli da kome god kažem, odmah bi mi odlaknulo. Onda mu majstor reče, kaži meni, ja neću nikome kazati. Ako li se bojiš meni kazati, a ti idi duhovniku pa kaži njemu. Ako li nećeš ni njemu, a ti iziđi u polje iz grada, pa iskopaj jamu, te zavuci glavu u nju, pa u tri puta zemlji kaži šta znaš, pa onda opet jamu zatrpaj. Momak izbera ovo treće, otide iza grada u polje, pa iskopa jamu, u nju zavuče glavu i rekne. U cara Trojana kozije uši. Kad posle toga prođe neko vreme, ali iz one jame nikla zova i tri pruta narasla lepa i prava kao sveća. Čobančad kad nađu zovu, oceku jedan prut i od njega načine sviralu, ali kad počnu svirati, svirala izdaje glas. U cara Trojana kozje uši! Čuvši to, car Trojan odmah dozove onog berberskog momka pa ga zapita, more, šta si ti oglasio narodu za mene? A on se siromah stade pravdati da nije nikome ništa kazao, ali da je video šta on ima. Onda car istrgne sablju da ga poseče, a on se prepadne, pa sve po redu iskaže. Kako se zemlji ispovedao, pa kako je sad na onome mestu narasla zova od koje svaka svirala izdaje onaki glas. Onda car sedne s njim na kola i pođe na ono mesto da vidi je li to istina. Kad tamo, ali još samo jedan prut nađu. Car Trojan naredi da se načini svirala od onoga pruta, da vidi kako će svirati. Kad oni načine sviralu i počnu svirati, a svirka izdaje glas. U cara Trojana kozje uši! Onda se car Trojan uveri da se na zemlji ništa ne može sakriti, pa onome berberinu oprosti život i posle dopusti da svaki može dolaziti da ga brije.